Gost emisije Profesionalci je profesor dr. Goran Kunjadić, stručnjak za IT bezbednost. Profesore, vi ste završili mašinski fakultet i diplomirali ste na aerokosmotehnici. Otkud to da ste prešli da, pa eto, mašinski fakultet aerokosmotehnika, znači to je smer koji se bavi projektovanjem i konstrukcijom letelica. I u staroj Jugoslaviji, da kažem, postojala su znači fabrika aviona u Mostaru i fabrika aviona u Pančevu. Utva. Utva u Pančevu jeste i Soko Mostar, ako se sećate. I ja sam prosto, to sam želeo da radim. To mi je bilo mnogo lepo i tako, to mi neka želja od davnina. I uspio sam, znači završio sam i radio u fabrici aviona u Pančevu izvesno vreme, znači dok je ta fabrika funkcionisala. Kada ste prešli, gde ste sve radili u ovu oblast koju sada radite? To je jedan sticaj okolnosti. Znate, u vreme dok sam radio u fabrici aviona UTVA u Pančevu, vlada Republike Srbije raspisala jedan konkurs za izradu softvera za neke svoje svrhe i sa namerom da to ko uradi taj softver primi tada u radni odnos u vladi. To sam ja uradio, znači konkurencija je bila, ja sam uspio da uradim taj softver i onda su me primili, tako da sam nastavio svoju karijeru u vladi Republike Srbije. A radili ste u Narodnoj banci, tako? Da, to je došlo mnogo kasnije, da, to je došlo malo kasnije, znači međuvremeno sam nakon vlade i raznih vladinih ovih ministarstava, institucije i tako dalje, radio u jednoj privatnoj firmi gde su se bavili znači karticama sa čipom, kriptovanjem i tako dalje, znači bankarskih, a nakon toga sam prešao u Narodnu banku Srbije i to je jedno zaista sjajno iskustvo, znači neke 3 godine. Direktor sektora? Direktor sektora za informacijone tehnologije, to se tako zvalo. Vi ste i magistrirali i doktorirali na IT bezbednost. Jeste. A šta su bile magistarska i doktorska teza? Pa ovako, magistarska teza se bavila bezbednošću. Ja sam zapravo napravio jedan sistem, to je bilo u jednoj vladinoj instituciji, za logovanje sa čip karticama, što je tad bilo relativno novo. I onda sam uveo taj sistem da znači nije niko mogao da priđe računaru ako nema čip karticu, znači da se predstavi ko je. I iz toga se izrodila jedna magistarska teza. Naravno, morao sam prvo da upišem i završim magistarske studije. To su bile magistarske studije koje su trajale 2 godine i na kraju sam uradio magistarski rad iz te oblasti, znači zaštite informacijnih sistema. A doktorska? A doktorska disertacija je došla malo kasnije. Tu sam se već bavio nekim biometrijskim analizama, odnosno matematikom koja radi korekciju greške. Doktorski rad se bavi korišćenjem biometrijskih podataka kao ključeva u kriptografskim operacijama. Znači, možete malo da pojasnite. Pa evo, kriptografija, znači to je praktično, da kažemo, šifrovanje. Šifrovanje podataka, reči i tako dalje. I da biste šifrovali znači, neki podatak, imate ključ. I da biste dešifrovali taj podatak, opet imate ključ. Ako su ti ključevi isti, onda se to zove simetrična kriptografija. To je kao sad na telefonu što pravimo jest, one... Jeste, znači morate da znate koji je ključ da biste otključali da imate originalni ključ. I ono što sam ja radio, radio sam znači korišćenje biometrijskih podataka za šifrovanje. Znači da praktično ne morate pamtiti, nego imate svoje što ništa, niko ne može da vam, da kažem, kompromituje. Kako biste vi definisali IT bezbednost? Podrazumijem poverljivost, znači podataka, zatim integritet podataka i dostupnost podataka. To su 3 osnovne komponente bezbednosti podataka, tako znamo, to se na engleskom kaže CIA, ali ne CIA, nego confidentiality, poverljivost, integrity, integritet i availability, dostupnost. Znači, podaci su bezbedni, ako im je zaštićen integritet, tako, ako su dostupni i ako su poverljivi. Pripremajući se za ovu emisiju, ja sam pročitao da je veoma važno da se prave rezervne kopije, da imamo dobre sajber navike, da se napravi dobra lozinka i tako dalje. Recite nam o svemu tome. Jeste, jeste. Pa pazite, prvo idemo od lozinke recimo. Lozinka obično se koristi za pristup sistemima. Znači to mogu biti različiti dalje. Računar, telefon, nebitno. Sve su to računari. Pazite, naš mobilni telefon je de facto računar. To samo što je tako tih dimenzija i specifičan. Praktično, lozinka mora bude, tako to se kaže, jaka lozinka.
Jaka lozinka znači da ima dovoljno karaktera, alfanumeričkih i nealfanumeričkih, znači velika, mala slova, brojevi i specijalni karakter, kao što su uzvičnik, upitnik, jednako i tako, zarez, interpunkcija znači. I sad, tu ima jedna stvar, znači mora biti što duže, mora imati barem 16 karaktera ako hoćete smatrate jakom lozinkom. To je teško zapamtiti. E, ima tu ovaj načina kako, naravno. Pa pazite, čovjekov mozak nije, da kažem, namenjen, nije prilagođen da pamti besmislene stvari. Vi znate kad smo išli u školu, pa naučimo pesmicu, ali ona ima nekog smisla, jel? Pa onda naučimo strofe, koliko god ih ima. E pa tako i ovdje, izaberete jednu rečenicu. Izaberete rečenicu, umetnete između brojeve, interpunkciju i to je to. Recimo, danas je lep dan u Beogradu. Pogledajte koliko je to karaktera. Ako svako slovo stavimo veliko, na kraju stavimo znak pitanja, između stavimo neko, na početku stavimo recimo jednako je, to ćete lako zapamtiti. Danas je lep dan u Beogradu. Ali to ne može niko da prvo. A profesore, da li je dobro kada se formiraju te lozinke, da mi često uzimamo da bi lakše zapamtili neke podatke iz našeg života? Ne, nikako. Pa recimo ime deteta, pa to. Datum rođenja i tako. Da, zanimljivo. Ali nije dobro, zato što neko može da zna ime vaše dece, vaše datum rođenja, prezime, mislim neke podatke, adresu. Lakše može da otkrije. Tako je. Postoji softver koji razbije lozinke. Da vam kažem, to ne rade ljudi. Postoje gotovi softveri koji to rade. Na osnovu vaših eventualno podataka, ime, prezime, ime dece, datum rođenja, ime ljubimca, ime tako nešto što je, da kažem, neko može da sazna, nije tajna. I onda se onda vrte različite kombinacije na tu temu. Recimo, jedan od tih softvera neki Jack the Ripper, znači Jack Trbosek, što bi se prevelo, koji to izvrti i za čas nađe. Ukoliko ste uzeli tako nešto, to se lako nađe. Ali ovo, recimo, danas je lep dan, to može da se odnosi na bilo koga. Bilo koga. Znači, to nije nikakav lični podatak. I tu je lozinku teže. Jako teško. Znači, to da bi razbili, recimo, ako sistemu treba 3 godine da razbije lozinku, to je nepovredivo. Jer ćete vi za 3 godine to promeniti. E sad, to što sam vas pitao, možda nisam dobro razumeo. Znači, veoma je važno da mi možemo i da zapamtimo tu lozinku. Tako je, tako je. Jer čovjekov um prosto pamti logičke stvari, logične stvari, ne pamti besmislene stvari. Može li ako teško i brzo zaboravi? To je priroda. Znači, recimo, ako smo zapamtili tu rečenicu danas je lep dan i znamo da između tih reči smo ubacili neke brojeve, to relativno lako zapamtimo. Lako. 1, 2, 3, to je prosto. Danas, pa na primjer, 1, lep, 2, dan, 3. I na početku uzvičnik, recimo, i sva prva slova su velika. Ili jedno, ili neko, koje god. Da. Sve ste ispunili. Da. A profesore, koje su dobre sajber navike kad koristimo kompjuter i tako dalje? Da. Pa prvo, pazite, prvo kad koristimo kompjuter, telefon, kako god, znači nešto što izlazimo na mrežu, znači prvo je dobro da ne posećujemo sajtove koji su sumnjivi. Znači da posećujemo bezbedne sajtove. I sad pitate se kako sad to da znamo koji je bezbedan, koji nije. Pa lako. Imate gore, kada otvorite pretraživač bilo koji, imate gore u gornjem levom uglu u brauzeru, imate jedan katančić ako ste primetili. Ako je taj katančić zelen i zaključan, to je bezbedan sajt. Ako je siv i otvoren, on nije bezbedan. Prosto. Ponovite to još jednom. Znači, ako imamo zeleni katančić zaključan u gornjem levom uglu brauzera, pretraživača, da li Google Chrome nešto, radi se o bezbednom sajtu. To se zove takozvano SSL kriptovanje protokola. Tako da to nije bitno, ali to vizuelno zapamti svako. Nije. Ako je katančić siv i otključan, onda nije bezbedan. Profesore, molim vas da nam kažete nešto o kolačićima koji se pojavljuju kada smo za kompjuterom i o politici privatnosti koju zapravo niko i ne čita. Pa znate šta su? Prvo kolačić ili cookies, kako to vole da kažu. Šta su to u stvari? To su u stvari mali tekstualni fajlovi. Znači, kao mali tekstualni fajl gdje piše nešto. Nećemo sad uzeti šta tačno. I to, kad vi posjetite neki sajt, oni vama to spuste na vaš računar. To je ono da li prihvatam ili ne prihvatam. Postoje neke koji moraju da spuste, bez kojih sajt neće da radi. Mislim, mora ili tako napravljeno. Nemojte, mislite da ne mora zaista. A drugo, da vode evidenciju vama. Recimo, ako se radi o nekoj web prodavnici, recimo, i oni vam to spuste, da bi vidjeli koje ste vi proizvode gledali, čime ste se zanimali i šta vas interesuje, da bi vam poslali ponudu s tim u vezi. To je to.
I sad, a vi to možete da pristanete, ako ne, oni de facto pristanete, ono, okej. Okay. Ako ne, oni samo minimalne, onda vam sajt radi. A profesore, ako pristanem, prihvatam sve, je li to nešto opasno? Pa nije, samo skupljaju podatke o vama. Skupljaju podatke o vama. Znate, vidite, oni to... O našim navikama, šta kupujemo... Tako je, to je zvanično, mada ne znam šta dalje prikupljaju, to je teško reći. Moguće prikupljaju neke podatke sa vašeg računara, jer kad jednom napravite skriptu, to ona može pokupiti što god hoćete sa čega. Koliko je važno i kako oni formiraju vaš profil? Koliko puta da se klikne da bi se formirao taj profil? Da. Pa, pazite, prvo da se razumemo, to ne rade ljudi, to rade sistemi veštačke inteligencije. Koje svrstavaju, obrađuju vaše podatke i svrstavaju u neki od profila, kategorije itd. Zato što ljudi to prosto i suviše podataka da bi to ekipa ljudi radila. E sad, rađeno je neko istraživanje koje je radila firma Cambridge Analytics iz Velike Britanije. Radila je istraživanje na Facebook sistemu, znači na Facebook društvenoj mreži, ispitivala je neke ovaj profil, pokušala da profiliše ljude. To je posle ispala cela afera, jer nisu tražili dozvolu itd., ali to se nekako, ajde da kažem, zataškalo. Ali šta je suština? Recimo, a posle 30 vaših lajkova, znači ništa ne objavljujete na Facebooku post, ne, ništa, samo lajk, nešto, oni znaju o vama više nego vaši komši. Posle, ne znam, 80 lajkova znaju više o vama nego vaša rodbina. Posle 300 lajkova, sad malo sam samo, neću sve podatke, da. Znaju o vama više nego vi sami. Znaju šta ćete kupiti, znaju za koga ćete glasati, znaju da li ćete ustati ujutru lako, da li ne, sve znaju. Kako da izbegnemo lažne sajtove i na šta nikada ne smemo pristati kada dobijemo to? Šta ne smemo kliknuti? Da. Pa pazite, lažni sajtovi, mislim, znači kada vam neko traži, na primjer, neke podatke lične, to definitivno nisu čista posla i to nije pravo. Ako vam neko traži broj, ne znam, bankovnog računa, to se nikome ne daje. Vašu lozinku, nikad nikome. Podatke o vaše adrese i to ne nikome. Čak ako kupujete, onda imate pa naručujete nešto online, ali onda piše tamo zašto je to. Ali znate da naručujete recimo usisivač i da će vam to stići i tako dalje. Ali ako neko čisto traži, recimo, mnogi su prevare, da vam kažem, mnogi su prevare, su vrlo različite, a kao i u realnom životu, samo su se preselile u digitalni svet. Isti su. Ne znam, neko vam kaže, znate, vaš nalog je zaključan pod hitno, znači ima tu sad ceo spektar tih metoda socijalnog inženjeringa. Kako se to zapravo ljudi varaju? A šta je najbolje? Kako se ponašati ako se čovjek prosto ne razume u te tehnologije? Čak ne zna ni najosnovnije stvari. Je li najbolje da ništa ne dira? Pa, da, pa znate kako, ne možete. Možete vi da kažete ja neću koristiti ni telefon, ni računar, ni ništa, ali to prosto danas ne može, vam i suviše mnogo stvari zavisi od toga. Danas ljudi kad zaborave telefon kod kuće, oni se hitno vraćaju da uzme, to ne dolazi obzir. Prosto treba biti oprezan. Nemojte davati lične podatke nigde, nikome, nikako. Ali negde smo obavezni da damo. Ali to vidite gde je. Mora biti onaj, kako smo rekli, zaključani katančić i morate da znate kome se obraćate. Da li je to firma koja prodaje nešto pa vi od njih kupuje ili je to državna uprava ili tako dalje. To je već drugo. E, profesore, sad verovatno ljudi se najviše plaše oni koji imaju novca na računima. Da, da. Šta nikako ne smiju da rade ako dobiju neku poruku? Kako u stvari je ta krađa sa računa koji mi imamo? Kako je to moguće? Pa, znate kako, mi sad imamo i banking, m-banking, znači elektronsko bankarstvo, mobilno bankarstvo. Danas ljudi sa telefona plaćaju, znate, ono, to sve ide. E sad, pazite, u principu se napada sam uređaj. Znači, ne napada se direktno račun. Jer banke imaju svoje sisteme zaštite. Ali ako on napada moj uređaj, da. A ja nemam novca, onda on džaba me napada. Pa ništa, ali verovatno će prije toga da istraže. Ili idu pa ko ima, ima ko ne. Ne znam sad kakva je taktika svačija. Ali mogu da rade nekog, to se kaže, targetirano. Znači, dedicated. Znači, gađa se samo taj zato što znamo da ima puno novca. Ili se gađaju svi, to su takozvani spraying attack. Znači, prskam sve, pa što uhvatim. Pripremajući se za ovu emisiju, čitao sam neke vaše tekstove i vi kažete u jednom tekstu nikada nemojte kliknuti na SMS sa linkom. Tako je.
Znači, ako dobijete link, bilo u e-mailu ili SMS-u, kaže... Ako ne znam kom je poslao. Ne znam kom je poslao, pa čak i da znam, ja bih bio oprezan. Ako kaže, kliknite ovdje da biste vidjeli nešto ili da biste osvojili nagradu ili tako nešto da vas privuku, nemojte to zratiti. Jer ne znate kuda vodi taj link. Ne znate. To što piše uopšte ne mora da znači da on tamo vodi. Jer to se fejkuje, tako znam. Čak i e-mail možete, znači vama piše da mi poslao mail taj, uopšte ne znači da je taj. To može da se fingira. Tako znam, spufovano me mailovi, znači koji prikazuju lažnu adresu, a ne ono sa koje su stvarno došli. Profesore, kako roditelji da prate decu na internetu? Postoje da kažem, softveri za... Da, to je malo sad, znate kako, to sad malo ima veze, mislim, teško je reći. Znači, tehnološki je moguće. Postoji softveri za, kako oni to kažu, parental control, kontrolu roditelja, što je po meni potrebno. Kad su deca malo, oni lako mogu da poveruju, mislim, mogu i odrasli, a kamoli deca. Znači, da poveruju nekome da je zaista takav, da je... Znate, lako ih je prevariti, nažalost. Deca su, to su ipak deca. I potrebne kontrole. Sad se postavlja pitanje gdje je granica između opet pa njihove privatnosti i nadzora. To sad postoje tehnološke metode, naravno, ali po meni tu je najbolje razgovarati sa decom i imati to osnovno poverenje, znači da deca mogu da kažu. Bez obzira što ste vi roditelj, da ne ulazite u njihovu privatnost. Tako je, tako je. Jer oni rastu, pa znate. Mogu se osjetiti povređeni. Tako je, tako je. Treba voditi računa o tome. Opet, s druge strane, njihova bezbednost na internetu je vrlo bitna i zato treba sa decom raditi, informisati ih, edukovati. I naravno, ako se posunja da je nešto, ne znam, neke droge, nešto tako, to treba apsolutno sprečiti. Znači, tu sad već je to bitnije od same privatnosti deteta. Profesore, mnogo se govori o kriptovalutama, Bitcoin i tako dalje. Za ljude koji prosto se ne bave vašom profesijom, koji nisu upućeni, možete malo da nam objasnite kako to funkcioniše? Pa evo ovako, znači to je relativno jednostavno. Pazite, danas je oko 80% novca u svetu digitalizovano. Vi nemate novčanice, nego imate elektronske zapise negdje u računaru. Plaćate, ne znam, struju, vodu online, plaćate karticom, plaćate, ne vidite taj novac, ali ste platili nešto, šta god, i zaradili, i platu vam stave na račun, vi ne dobijete to u gotovini. Znači, već svega 20% je gotovina. E sad, to je već ono, to su ove takozvane fiat valute, znači valute zemalja. Došlo se na ideju da se omogući neka, kako se to nazvali, slobodna trgovina, i onda su napravili valutu koja nema svog centralnu banku. Nema centralnu banku, nego su napravili valutu koja se nalazi samo u elektronskom zapisu i ne zna se ko je posjeduje. Kao recimo što imate novčanicu sa serijskim brojem, ali vi ne znate kojom ste novčanicom platili. Platili ste, ne gledate one serijske broje, nije vam to bitno. E tako i ovdje ima. Znači recimo Bitcoin konkretno, njih ima određeni broj, koliko je definisano, i na taj način znači samo njima možete da plaćate jedni drugima. Praktično su ljudi investirali u to kao investiciju. Postavlja se pitanje da li je to novac ili je ova imovina. To sad vode polemiku. Njegova vrednost i pada i raste. Tako je, tako. Ali i svake valute, pazite. Sad, profesore, može da se kupi, ili tako? Jeste, jeste. A kako to, kažu, rudarenje? Šta je taj proces? Vidite kako. Kako oni... ja da steknem, neću da kupim, ali hoću da ga steknem? Kako? Da, vidite kako. Znači, Bitcoin imaju svoje serijske brojeve koje mi ne znamo. I sad imaju neki reprezent tog serijskog broja, takozvanu neku hash vrednost ili kripto vrednost. Znači, to je kriptografija već sad. Znači, imate tu hash vrednost koja se izračunava iz te njegovog, zamislite, serijski broj novčanica, nekako preračunate i dobijete neku vrednost. Ne možete izračunati obrnuto. To su takozvane jednosmerne funkcije. I sad, šta radite? Vi uzmete, znači, pa pogađate. Uzmete jednu tu hash vrednost pa vidite da li je to odgovara nekoj novčanici. Ako ne odgovara, ništa. Ako odgovara, vaše. E sad, toga trebaju raditi mnogo izračunavanja da biste pogodili jedno, jer to je pogađanje de facto. Tu se, koliko se ja razumijem, potroši dosta struje. Jeste, tako je. Zato što se troši energija, troši znači, se procesa. Znači, mi ipak samim tim što trošimo mnogo struje, koristimo te razne programe, mi dajemo neku vrednost da bi dobili taj Bitcoin. Da, znači moramo da platimo, da kažemo struju, računar i tako dalje. Tu se za rudarenje koriste one grafičke kartice za igrice. Zato što one imaju svoje procesore i dosta su brze. Kad igraju igrice, one moraju tu sliku brzo da pomeraju.
I onda su ljudi pravili takozvane cele farme, recimo te u Kini, u Americi, cele farme tih farme, jel? Bivše fabrike pune, pune tih procesora koji računaju non-stop, simultano i naravno to troši struje. Čitao sam negde da se primetilo na strujemeru, kaže, nenormalno su trošili. U Srbiji je bilo, ne? Na Kosovu. Na Kosovu je struja bila jeftina i sad ne znam kako stoji. Ali su toliko struje trošili da su pomerili satove u Evropi elektronski za, ne znam, neku desetinku sekunde. Oni su, znači, rudarili za te bitcoine. Digitalni novčanik. Da. Koji je isto u vezi sa bitcoinom. Tako. I vi ste rekli, za digitalni novčanik ne treba koristiti androide. Pa vidite ovako, znači, digitalna valuta morate negdje da smestite. Isto kao što ove novčanice držite u novčaniku, tako digitalne valute držite u digitalnom novčaniku, prosto su elektronski. I sad imate softver koji je toliko čuvate, da kažem, koji je digitalni novčanik. Na mobilnim telefonima imate softvere za računare, imate raznih vrsta, međutim imate takozvane hardverske. Znači, kao neki USB token ili tako recimo se zove, vi to stavite znači, u računar i vaše kriptovalute su tu. Kad ga izvedite iz toga, nema ih. Ne može niko da dođe do njih i zato je to najbezbednije. Zato što generalno Android telefoni su prilično nestabilni, kako da kažem, nisu bezbednosno jaki. Recimo iPhone i iOS, oni su mnogo jači telefoni, bezbednosno pričamo. Android nije, on je tek u poslednje vreme počeo, to je otvoreni kod, razumete, piše svako dopisuje, sad su počeli da ga standardizuju, Samsung i tako dalje, Xiaomi i tako dalje. Znači počeli su prave standarde, Samsung pre svega. I sad je to malo bezbednije, ali opet, relativno lako se kompromituje Android telefon i onda može da se pročita sve s njega, pa i da se uđe u digitalni novčanik. Dobro, profesor, malo da se našalimo, onda najsigurniji su fiksni telefoni. Da. Jel to ima još uvek? Da. Profesore, razgovarali smo o rudarenju za internet uređaje, koliko se ukupno potroši svetske energije. Jel to neko izračunao? Jeste. Postoje procene, naravno, sad ne možemo baš tačno reći, ali oko 17% energije električne bilo kako u svetu potroši se na računarske uređaje. 17%. Sveukupne energije? Ukupno, znači recimo ako je struja, ako je nafte za pravljenje. Znači ukupne energije. Posljednjih dana je bila, zapravo, američke vlasti su zabranile TikTok. Da. Pa dobro, to su sad procenili da to utiče opet sad na ovo što smo malo pre pričali, recimo na izbor, ajde da kažemo, ili na javno mnjenje. Vidite, TikTok koriste uglavnom mlade ljudi, znači 20 godina i manje, i na njih je relativno lako uticati, ovo što su malo pre pomenuli deca, mislim, da ne kažem deca, da se ne naljute, što imaju 20 godina. I sad, TikTok je kineska kompanija. To pretpostavljam da znate. Znači, kineska kompanija sad postoji bojazan da će Kinezi uticati na razmišljanje mladih Amerikanaca. Što je vrlo realno, moram da vam kažem. Jer društvene mreže generalno nisu napravljene da bismo mi iskazivali svoje stavove i da bi se lakše dopisivali. Ne, nego da bi se vršio uticaj. I sad, kako se vrši uticaj? Pošto je tu mnogo poruka, mnogo je sad tu tema i tako dalje. Opet kažem, to su sistemi veštačke inteligencije koji rangiraju te poruke. Znači, one koji su od interesa osnivaču te društvene mreže podižu na viši nivo, da su više viđene, na veću vidljivost, a na manju vidljivost spuštaju one koji nisu u interesu vlasnika to je vlasnik postoji te mreže, njegova kompanija. Tako da to je isto slučaj, znači i sa Facebookom i sa Instagramom i svim ostalim društvenim mrežama. To je prosto činjenica. Često čitamo izveden hakerski napad na to i to. Koji su preduslovi i koliko je tu potrebno znanje da bi se izveo neki ozbiljan hakerski napad? Pa imate razne vrste hakerskih napada. Recimo ovaj koji je sad relativno popularan, to je takozvani ransomware napad. Šta je ransomware? Ransomware znači neko vam plasira virus kod vas na sistem koji vam šifruje, odnosno kriptuje sve moguće podatke, vaše. Excel, Word, šta već imate. I vi tim podacima ne možete da priđete više. To je gotovo. Da biste dobili ključ koji možete to da otključate, vi morate da platite neku otkupninu, koliko oni traže. I kad platite, teorijski, vi dobijete ključ, otključate svoje podatke i to je to. Međutim, u praksi to baš i nije tako. U praksi često ne dobijete ključ ili dobijete pogrešan. A zašto dobijete? Sada koliko je lako? Vi na crnom tržištu, na darknetu, znači na darknetu tu se
praktično je deo interneta koji se ne vidi ovim klasičnim pretraživačima. Vi možete kupiti, hajde da kažem, mustru za recimo ransomware virus. Kalp. I vi treba da unesete tu određene parametre i to je vaš virus. I vi ga šaljete kome hoćete, tražite otkupninu. Mislim, pričamo o ljudima koji stavljaju. To je stvari ucena. Ucena, naravno ucena. E sad, time ljudi se polakome da je to jednostavno da mogu oni sami da naprave taj virus, pošto ima sve samo nešto da upiše, ali oni ne znaju to u principu. I onda naprave virus koji znači može to da uradi, ali ne znaju da ga otključuje ni sami. Znači, ko može se baviti? Pa može kogod, da vam kažem. I cyber kriminal je u porastu. Moram da kažem da je cyber kriminal u takvom porastu da je po prometu, znači, po ostalo, mislim, to je teško reći, nemate baš tačne podatke, oni ne prijavljuju poreze i to, ali rade se procene. To je dostiglo, znači, razmere trgovine narkoticima po novcu. Koliko je naš novac u našim bankama ovde, našim, kad kažem, našim da, koje da. Imaju ovde filijale u Srbiji, koliko je bezbedan? Bezbedan je. Novac je bezbedan, ako na to mislite. Znači, to jeste, jer se to čuva na posebnim nekim metodama. Znači, ne možemo, pazite, ne postoji apsolutna bezbednost. Znači, ovo je bezbedno, to niko ne postoji. Znate, su uspjeli da provalo u FBI, mislim, to, onda šta da pričam. Ali ovo je bezbedan je u svakom slučaju, znači, novac kao novac je bezbedan, ne dolazi u pitanje. Čak i ukoliko bi se desio neki cyber incident, opet je novac bezbedan. Mogu, mislim, sad generalno skoro smo imali ovde napade da su navodno, u stvari ne navodno, koliko nezvanično saznamo, jesu iscurali neki podaci ličnosti iz nekih firmi. Prosto je bio napad gde su pokupljeni ti podaci. To sad ne možemo da kažemo koliko kojih podataka iscurilo, ali oni se onda posle nađu na crnom tržištu. Prodaju se podaci ličnosti. U kom smislu? Koji su to podaci? Da? Pa evo recimo ovako, ne znam, ako imate, iscurali su, ne znam, iz jedne zdravstvene ustanove podaci sa rengena, na primjer. Kome je to u interesu sad? Pa, pazite, evo ovako, ja sam se to isto pitao šta će kome... Podaci o rengenu? Ruku, mislim, da. Nogu, ne znam, da. Ne daj Bože nešto. Pa ništa, ljudi na to dobijaju invalidske penzije, dobijaju bolovanja, dobijaju ne znam šta. Mislim, se prodaje. Ja sam isto čudio, pa šta će im to? Mislim, šta će ti? Ne deluje atraktivno ovaj. Znači, sve se prodaje i sve se kupuje. Sve, sve. Koja je vaša poruka uopšte ljudima koji, naravno, ne razumeju se mnogo, ali moraju da koriste savremene tehnologije? Pa prosto treba biti oprezan. Oprezan i ne treba biti lakoveran. Znate kako, osnovne prevare je lakovernost ljudi. Lako ću dobiti nešto i brzo. Evo, dobio sam nagradu. Evo, dobit ću letovanje, dobit ću nešto. Ne, nećete dobiti. Ljudi, odmah da vam kažem, nećete dobiti ništa. Možete dobiti samo virus da vas kompromituje ili nešto. Znači, budite oprezni kao i u realnom svetu. Nemojte verovati svakom. Znači, ako vam neko na ulici kaže, evo vam nešto, čekajte polako da razmislite. I to isto ako se pojavi na internetu isto nešto što je super povoljno i čovjek treba da se zapita zašto oni to nude. Tako je, zbog čega. Hajde vidimo zašto. Zašto bi mi neko nešto džabe nudio, znam da toga nema u realnom životu. Mora da iza toga ima nešto. Hajde da vidimo. Znači treba biti oprezan. Generalno, kao i u odnosu sa ljudima ovako u ovom, da kažem, realnom svetu, treba biti i u digitalnom svetu. Sve što u digitalnom svetu, izvinjam se, još gore što vi kad pričate lično, vi vidite ko je on. A u digitalnom svetu ne znate s kim pričate. Da. Profesore, hvala vam mnogo na razgovoru. Hvala i vam na pozivu.